Da, to je bilo kod nas uvek. A hteo bi sad, pre nego što nastavimo ovu političku priču, da te pitam za ovaj sada slučaj. Znači, ti si ponovo na meti zato što u tim nekim kuloarima kolaju i dalje ti, možda što ti kažeš, neki projekat da je u pitanju ili interesi ili osobe koje uslovljavaju da s tobom niko ne može da izađe na binu, ako želi, znači to je ona varijanta, ili si s nama ili si za njega. Pa to je, znaš šta je to u stvari? To je stigma, stigmatizacija koja je samo ovim zapadnim projektom iskorišćena da bi se neko uklonio, znači prvo te anatemišu da si silovatelj, nema veze što se dokaže da nisu. Da nisi, ti u stvari nastaješ preko nevladenih organizacija, preko rasprave, podrške ženama, preko korisnih idiota kojih uvek nađeš, ima ih, preko žena koje se združuju kao u ideji da će zbog toga što su jedna drugu podržale biti jače, a iza toga, pogotovo iz branše, se ispostavlja da postoje i druge veze koje ti pričaš, jer su monopolske prirode, jer su to kao producenti koji imaju moć, imaju novac i onda drže ekipu i onda kažu, uslovljavaju, a ti ovo smeš i ovo ne smeš. A šta je to u prevodu? To je mafijaška radnja. To je jednostavno uslovljavanje, ucenjivanje i stigmatizacija nekoga bez zakonske osnove, nego samo na osnovu osećanja ili svog interesa da treba da budeš krivac, jer to doprinosi uspehu nečega što ja smatram ili diskreditacije čoveka kojim je konkurent, ili uklanjanja njega kao konkurenta u glumi, u produkciji, u bilo kom biznisu, a toga je bilo. Kad mi je bio ovaj moj slučaj, dosta ljudi mi se javljalo iz sfere IT tehnologije nekih manjih firmi koji su mi pričali, jedan od je konkretno rekao da je bio pred neki tender direktno optužen za silovanje kao da dve koleginice iz njegove preduzeća, i kad je on tamo bio u pritvoru, kad je prošao tender, kad se vratio i kad je rekao, šta radite bre vas dve, ste vi normalne opet? Onda su one rekli da su morale pod pritiskom, naravno, da i novcem da kažu ono što je odgovaralo nekoj drugoj strani, i on je to saznao od njih, naravno da ih je otpustio, naravno da ih je tužio, ali kasno, prošao voz. Znači, i tako se rade stvari da bi se obavio